Gde su sudije, tu su i gafovi. Ja sam izvukao pet najsmešnijih gafova poznatih fudbalskih sudija, pa da imamo da li ste se ikada našli u sličnoj situaciji. Janis Papadopoulos, kod slobodnog udarca za Xantije protiv Ajaka, sprejom poprskao kopačke fudbalera Britosa. Ste omanuli nekada sa sprejom pa poprskao? Kako da ne, mislim, to je sastavni deo svega toga. Izvinim se sigurno igračima ako to uradim u onom momentu kad nameštamo, jeli? Kad nameštamo živi zid, pa može da se desi. Tako da, dešavalo mi se. Mislim da mi se i pre par utakmica isto desilo, moram da vam kažem, da. Da li je taj sprej jedna od najboljih inovacija? Za mene je sjajna inovacija. Bez obzira, svaka inovacija koja dolazi, mi imamo jedan antagonizam prema tome, pa kažemo ja ovo neću da, ali to je jedna sjajna stvar. Posvesno, za igrače, oni u principu retko, izuzetno je mali procenat da ne poštuju liniju koju ste stavili. Znači, radi se prevencija, radi se proaktivnost i sve to, ali oni kao da imaju neku granicu preko koje ne smeju da pređu. Tako da, izuzetna stvar. Bili su ljudi, fudbalski ljudi su bili skeptični što se tiče upotrebe spreja, kao što su skeptični što se tiče upotrebe videotehnologije. Tako da, za mene je to jedna sjajna inovacija. Toni Chaperon u francuskom prvenstvu, nakon što ga je Diego Carlos slučajno borio tokom igre, sudio se namernim saplitanjem osvetio brazilskom igraču da sve bude još smešnije, pokazao mu drugi žuti karton i poslao ga u slačionicu. Zbog ovog gafa Chaperon je suspendovan na 6 meseci, a pošto imao 45 godina, to je značilo i kraj njegove karijere. Bogu hvala, nisam imao tih izazova i nisam imao tih iskustava, tako da ne bi ni komentarisao taj, mislim da je ostavilo možda. Jeste videli detalj? Video sam detalj, tako da idemo na sledeće, da. Idemo na sledeće. Craig Thompson na utakmici Dundee Kilmar na košari pokazao crveni karton svom pomoćniku Andrew McWilliamu, koji je povraćao pored out linije usred meča. Negde sam video taj detalj, vidite, prevideo sam ga. Nismo nikad imali, pošto fizička sprema kod Milovana i kod Dalibora je na izuzetnom vrhunskom nivou, tako da, ali možda izgleda dobro kao gaf, ali za integritet ili za lično sudije, za mene to nije baš minus, popularna. Minus. Da, mislim da to baš nije popularna. Popularno, rešena situacija. Jasno. Da. Jimmy Torres, utakmica Cotto Bruce Barrio Mexico u Meksiku, nakon što ga je pomoćnik obavestio da TV komentator u direktnom prenosu kritikuje njegove odluke, zaustavio je igru, otišao do TV kabine i na licu mesta se obračunao sa reporterom. Nečuveno, mislim, to je za mene, vi opet napominjem, bavimo se jednim javnim poslom i svakom je dozvoljeno da komentariše ovaj posao kojim se mi bavimo, tako da došli smo do onog o čemu smo pričali, to je opet ego, tako da. Dobijete informaciju posle utakmice kako je komentarisana utakmica od strane komentatora ili sudijskih stručnih konsultanata i koliko vas to dotiče? Pa ne puno, zato što, da vam budem iskren, ne informišem se puno u tom smislu. Ima ljudi sa kojima mogu stručno da pričam o tome, tako da do njihovog suda mi izuzetno puno stalo. Tako da dosta pričam o utakmicama koje sudim u inostranstvu, dosta pričam sa Čakirom i on priča sa mnom kad gledam njegove utakmice. Tako da sad komentator, i vi ste živi ljudi i vi imate svoje simpatije svakako za koji klub ste naklonjeni ili niste, reprezentacija, novinari kao novinari, izuzetno ih cenim i poštujem, ali sa druge strane struka je struka, sa stručne strane treba da oslušnemo i fudbalsku javnost, ali ne trebamo da ulazimo u suštinu sad. Tako da. Pazite ovo, Damian Rubino je na jednoj utakmici isključio 22 igrača na terenu i 14 na klupi za rezerve. Na kojoj ste utakmici isključili najviše igrača? Bila su dva na jednoj utakmici, Dinamo Tbilisi. Dinamo Tbilisi, Šturm 2. Mislim da je to rekord. Bila su, ali tad sam i sa rezervne klupe, mislim da su dva, da. Dva isključenja. Ne sjećam se da sam imao više od dva isključenja na utakmici. Na nekoj utakmici
sad evo zatekli ste me, da evropskih, da. I poslednja tri, Mike Dean, poznati sudija, na utakmicama protiv Arsenala jasno Vile uhvaćen kako stidljivo proslavlja golove Tottenhema. Odmah je osumnjičen da navija za Pevci i da nije poželjan na utakmicama kluba iz Londona. A on je u stvari, ja mislim, slavio to što je pustio prednost pa iz te akcije pao gol, pa je slavio svoju dobru odluku, a ne gol. Negde se, to je bilo pre par godina, da. On je pustio jednu sjajnu prednost i postignut je pogodak iz te prednosti. To su te emocije sad? Da, pričamo o emocijama. Sad javnost je to predstavljala na način kako njima odgovara, kako su oni vidjeli, ili da bi se opet napravila jedna nepopularna priča, možda javnost sigurno zanimljiva, iz strane struke kojim se mi bavimo sigurno nepopularna, tako da... Nisam ni tih, kad smo na utakmici, fokusirani smo na utakmicu, tako da se ne bavimo šta nam odgovara, šta nam ne odgovara. Poslednja dva, Brian Saville, jedna nižerazredna utakmica u Engleskoj 2001. Tim je deklasirao drugi tim sa 20-2, a sudija je namjerno postigao drugi gol za gostujući tim, i to rukom. I ovo je za mene, prvi put čujem ovaj podatak nečuveno, da, i neprihvatljivo. Čisto da im pomognemo. Da. I poslednji, Jasin Jaruš, Maroko, Božić 2015. Utakmica CAB Avenir Sportif. Navijači su tokom celog meča vređali majku glavnog sudije, koji u trenutku slabosti seo na teren i počeo da plače. Igrači oba tima su prišli da ga uteše i nagovorili ga da nastavi utakmicu. Kako se vi osjećate kada čujete neke prozivke sa tribina i koliko slušate publiku? Pa, znate kako imate, kako godine prolaze, iskustvo vam je sve veće, gledate da ste što više fokusirani na teren. Sad, u momentu kad smo počeli da se bavimo suđenjem, sigurno smo više osluškivali ko je šta dobacuje sa tribina. Tako da, nisam se puno s tim bavio, sigurno nije prijatno kad vam vređaju porodicu, majku, suprugu, decu. Jer ljudi kod nas, mislim da kreacija nama ne manjka što se tiče upotrebe pogrdnih ili psovki. Za mene je to poražavajuće, imamo jedan jezik koji je fenomenalan i sjajan i vrlo emotivan. Imamo reči koje možemo da koristimo na milion drugih načina, ali mislim da smo sa psovkama onako u vrhu svetske liste, koliko imamo kreacije u tim stvarima. Tako da nije sigurno lako, ali opet smo došli po ovom primjeru da do kontrole emocija. Sad to ljudi, znate kako, ljudi dolaze na utakmicu da bi lečili neke svoje lične komplekse, frustracije ili ne znam nija šta, da bi sad se napravili bitni u masi, jer masa je... Ništa ne može da bude negativna ili instinkt, onaj negativni instinkt pokretački kao što može da bude u masi. Tako masa ponese i u pozitivnom i u negativnom smeru. Tako da, to je opet se vraćamo na početak, to je njihov problem što oni pričaju, nije moj problem. Ne znam. Gospodine Mašiću, hvala vam puno na učešću u rubrici Moja azbuka. Ono što vam ja želim jeste da 26. maja u Kijevu budete najneprimetniji akter na terenu. Hvala vam u svakom slučaju. Ja bih se opet dotakao da čekamo finalnu potvrdu. Sigurno smo u konkurenciji, ali čekamo finalnu potvrdu za utakmicu u Kijevu. Svakako nada postoji i mi smo spremni za nju, ali u naredni par dana UEFA će objaviti potvrdu za finalnu utakmicu. Hvala još jednom. Hvala i vama.